Nakon sukoba Marije Malivuk i Jelene Ilić, Džehva je krenula da deli poslove takmičarima za ovu nedelju. Dosta je bilo. Vi ništa ne radite, ne može tako, mora da se radi, vikala je Džehva. Ja ne znam ko će i šta će da radi, ovde niko ne vodi računa, dodala je Marija. Kazino, Samir i Boža, dodala je Džehva, pa je rekla Milici da čisti sto. Džehva je nastavila da deli poslove takmičarama, onda su se Milena i Uroš i Marko javili da će da čiste kuću.